Poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Specijal intervju. Znam da je vaša omiljena emisija jer ja se trudim da svake nedelje moji gosti budu po vašem ukusu, a takav je jedan i večeras. Njihovu energiju, njihove pesme, njihove hitove, njega i kompletnu grupu znam da obožavate jer su oni zapravo svetski, a naši, a večeras pored mene je frontman i pevač te grupe. Pored mene večeras Bojan Tasić Džaja, pevač i frontman Amadeus Benda. Džajo, zdravo, dobrodošao. Ćao, bolje te našao. Pa evo, prvo pitanje, kako si posle dužeg vremena u Leskovcu, kako se osjećaš? Pa dobro, kao kod svoje kuće. Najbolje. Najbolje, kao kod svoje kuće. S obzirom da nema puno vremena, dolazimo u posljednje vreme u Leskovac možda 2-3 puta godišnje, eto, ne znam, zbog porodice, posla, svoje porodice, posla i tako dalje, ali uvek je lepo doći ovde. Tu su mi roditelji, stariji prijatelji iz detinjstva, komšije, rodbina i eto, koristim priliku kad god mogu, naravno da dođem i da se malo sa njima družim. I evo malo ti ja ovde da proćaskamo nešto šta ima novo kod Amadeus Benda. To je svakako nešto što do sad nije očekivano, a to je duet sa Peđom Medenicom. Kada kažem nije očekivano u smislu dueti kada je vaša grupa u pitanju i pesme u potpuno kafanskom fazonu, pa kako je došlo do saradnje? Pa eto, lepo si rekao. Do saradnje je došlo totalno onako spontano, što bi se reklo. Tu pesmu napisao Boki i ta pesma je dugo sedela tamo negde kod njega u fioci, što bi se reklo, i inače umeđu vremenu čuo Peđa Medenice i pitao čoveka koji mu pustio kao ko je napisao ovu pesmu, kao Boki iz Amadeusa. I on mi pusti poruku odmah i kao ej, sviđa mi se pesma, i Boki je pitao što snimamo duet. Mislim, onako čisto neformalno i on kao oću, i tako da, eto, bukvalno onako spontano došlo, neplanirano do te saradnje. Nemamo puno dueta u našoj karijeri, ne zbog toga što to ne želimo, nego zbog toga što prosto takve pesme nisu pojavljivale pogone za duet. Tako da ova pesma nekako onako se pojavila neplanirano i pesma je bukvalno atipična za nas, znači nešto totalno drugačije od onoga što smo snimali do sada, ali eto, pokušat ćemo da publici nešto prezentujemo, nešto novo, nešto malo drugačije, pa ćemo vidjeti da će se svidjeti. Ipak je publika ta koja na kraju daje konačni sud. Spot je sniman za tu pesmu, vidimo onako za kafanskim stolom i ono na vašem YouTube kanalu smo vidjeli kako je sve to se snimalo u studiju, onako bilo je dobro zezanje, je li tako? Pa Boga mi jeste, onako opušteno. Snimali smo tamo kod Peđe u njegovom gradu Bačkoj Palanci, u jednoj kafani, lep restorančić, lepo smo se proveli, družili se, na kraju završili s tamburašima za stolom, kakve pesme inače, sve u svemu spojili smo lepo i korisno. Da li se slažeš, eto, dok pesma ne izađe, da pogledamo kako je to bilo na snimanju? Može, zašto ne. Gledamo. Se setim stare kuće, vatra gori, suvo vruće, još sve odzvanja. Krene mamu ruku glavi, sve se tešim ja, da si nesrećna. A kako drugačije? Još što priča Varo sela, da me tada nisi htela, da si povedjaša. To ne zna ni tvoja mati, drugo su te hteli dati, znamo ti i ja. U snu mi se tvoj lik javi, a mi krene mamu ruku glavi, sve se tešim ja, da si nesrećna.
Eto, vidjeli smo kako je bilo, pa samo čekamo pesmu i bit će pravi hit, u to se ne sumnja. Džajo, ti i tvoja grupa Amadeus ste pa nešto manje od godinu dana postali članovi Grand produkcije u onom sektoru pop music, ne sumnju u najboljoj i najvećoj diskografskoj kući kod nas. Uz to su i dva hita Virus i Znam. Kako je to došlo do promene izdavača? Pa došlo je totalno spontano, zato što kad smo snimali pesmu Virus, Sale Popović nam je ponudio saradnju u smislu kao da izdamo tu pesmu za Grand i mi smo pristali na to, ajde da probamo da promenimo nešto što tiče naše karijere i to je bio pun pogodak. Mislim, iskreno, Sale Popović je mag u svom poslu, tu nema priče. Tu priče nema, zna tačno šta radi i kako radi i šta god radi on uspeva u tome i bukvalno smo ga poslušali, tako nismo pogrešili. Kao što sam u najavi rekao, puno hitova, vaša energija, drive, kako se to kaže, žarete i palite gde god nastupate, uvek su puni klubovi, diskoteke, trgovi, a tako je bilo i sa koncertnom dvoranom Sava Centar 2011. i prošle godine 8. marta kada ste održali koncerte. Da li je u planu možda i treći Sava Centar ili čak arena? I kada? Pa vidi, ti koncerti beogradski se dešavaju ovako, uvek postoji ta neka ideja, uvek visi negde u vazduhu, samo pitanje kada će da se realizuje. Sad, pitanje trenutka, ne znam, kako se osjećamo u tom trenutku, da li imamo pesmu za to ili nemamo, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo faktora i spoljašnjih, a i unutrašnjih utiče na tu odluku da li ćemo imati koncerte u jednoj godini ili nećemo. Naprimjer, ove godine nećemo imati koncert, tako se poklopilo. Za sledeću već ne znam, opet kažem o tom potom, ali u planu je neki koncert beogradski, opet neki veliki. Sad, kad će biti, šta će biti, to je već o tom potom. Ali nesumnjivo će biti kao što je bilo u areni u Sava Centru i gde god nastupete. Pa dobro, mi se trudimo da publici ponudimo nešto malo više od same svirke. Mislim, svi mi sviramo i pevamo, sad publika uvek hoće nešto više, nešto bolje, tako da eto, mi uključujemo neke scenske efekte, svašto neke svetla, vatre, pirotehniku, konfeti i tako dalje, tako da pokušamo napraviti neki onako baš pravi show u pravom smislu reči. I spektakl. Znamo koliko dugo trajete, još od Kupi me sa 2-3 laži, pa evo sve do sada. Veliki ste profesionalci. Da li je onda to što je generalno u vašem bendu sve onako po PS-u, takozvano preduzeće, kako su jednom prilikom rekli Tokan i Boki, i čak ste toliko odgovorni, profesionalni što treba i tako da bude da čak svako kašnjenje se naplaćuje? Pa to je jedna od stvari koje se strogo poštuju u bendu. Jeste, funkcionišemo kao neko preduzeće, to je tačno. Iz prostog razloga što, na primjer, su Boki i Aca rođena braća, ja sam Boki u kum, Toka mu je pobratim i sad da mi ne bi te neke naše rodbinske i takve kakve veze kvarili privatno među nama, neka smo pravila postavili u samom početku, s obzirom da sviramo zajedno 20 godina, od 97, eto tačno 20 godina do dana današnjeg. Mi smo postavili neka pravila koji se onako baš pridržavamo i slepo držimo i tako i funkcionišemo, tako da nema tu zezanja. Mislim, to je tačno, minut zakašnjenja se plaća 2 evra, zakasniš 10 minuta platiš 20 evra i svi su srećni osim tebe. Ali na kraju profesionalnost na prvom mestu. Pa jedino tako možeš da uspeš, ako radiš svoj posao maksimalno profesionalno, posvetiš se njemu, daš sve od sebe i mislim da na kraju uspeh stvarno bude neizostavan. Džajo, hvala ti puno što si izdvojio vreme za ovo gostovanje i evo poslednje pitanje za kraj. Pored toga što spremate, što će izaći duet sa Peđom Medenicom, Ne verujem ja, da li nešto još pripremate pored toga, novi singl ili album od Amadeus Banda? Mi uvek nešto novo pripremamo, znači mi i kad izdamo novi album, mi od sutradan već počnemo sa prikupljanjem novih pesama za sledeći album, tako da što tiče pesama i tih nekih stvari, a tih aktivnosti tog tipa, mi nikad ne odmaramo, jer za dobru pesmu nikad nije kasno ni rano i planiramo, s obzirom da izdajemo sad sa Peđom duet, ali mi planiramo već da imamo u najavi tačnije u planu još neku novu pesmu, uveliko pričamo o tome. Zakazali smo termin u studiju, pa ćemo vidjeti kada će ta pesma izaći, mislim da će biti tamo negde na jesen pred Novu godinu. Opet kažem,
stvari dogovora i trenutka, ali u principu uvek pokušamo da našoj publici darujemo nešto novo, da uvek nešto novo sluša od nas. Što je i bio slučaj do sada. Hvala ti puno. Da li se slažeš onako da za kraj uživamo uz posljednji hit vaš koji ste objavili, to je svakako Znam, i uživamo u spotu? Slažem se, eto, šta god ti hoćeš da slušaš, to slušamo. Dragi moji, slušamo Znam. Večeras je bio Bojan Tasić Džaja i frontman pevač grupe Amadeus. Do gledanja. Pored tebe budim se u sobi sreće, ti si čuvar mojih snova. Šta mi je od tebe preče, ali ja imam jedan čudan dan. Kad je dobro, ja pokvarim stvar. Znam, lako mi je znam, da ti osmeh dam, pa opsujem pred svima. Da smirim te, pa da krivim te, kad probudim te noću pijan. Znam, lako mi je znam, svaki drugi dan s nekom da te izdam. Ja mogu sve, al da volim te, ej, to nikad neću da ti priznam. Koža mi je ova tesna, zašto tako brzo živim? Ni Bog dragi srećo ne zna, jer ja imam jedan čudan dan. Kad je dobro, ja pokvarim stvar. Znam, lako mi je znam, da ti osmeh dam, pa opsujem pred svima. Da smirim te, pa da krivim te, kad probudim te noću pijan. Znam, lako mi je znam, svaki drugi dan s nekom da te izdam. Ja mogu sve, al da volim te, ej, to nikad neću da ti priznam. Znam, lako mi je znam, da ti osmeh dam, pa opsujem pred svima. Da smirim te, pa da krivim te, kad probudim te noću pijan. Znam,